време да тестираме. 3, 4. А видеото. Pozdrav tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta nećete vjerovati, ali da, igramo Brawl Stars, tak da brzo izgrmite sa lajkom jer imam izazov za vas. A to je da lajkite ovaj video, subscribe-ajte se i zaštitite sve notifikacije, tak da budete obavješteni za svaki novi video. Idemo sada, 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Mi nećemo žnitri moji duljit, zapratite mene na Instagramu, imate također i Instagram od Jakova, tak da i njega zapratite. A mi nećemo sad više tano duljit, idemo u taj video. Žnitri moji, evo nas u samom video, znači danas ćemo malo porazgovarati o nekim stvarima što se izdešavalo u Brawl Starsu. Vidli ste i sami u naslovu neke glitchi na samom thumbnailu. To ja nisam primijetio ili sam primijetio tad, ali nisam reagirao. Ali zato ste vi primijetili ovaj glitch, tak da ste vi zaslužni i ja da smo pronašli ovaj glitch. Uglavnom danas ćemo testirati da li taj glitch i dalje radi, ali prije nešto krenemo, kazat ću vam u kojem se glitchu radi i da jednu stvar razjasnimo. Znači sunce vam vaše, da vam sunce vaše. Nemojte pisati da nisam family friendly kad jesam, ja ne psujem. Tagirali ste vrijeme u kojem sam ja rekao da sam ja nekog nešto na J, ali to nije istina. Znači ja to nisam rekao, nego rekao sam lijepo sam da. Evo sad ću vam žnitri moj pokazati. U nekom dijelu ste me tagirali za glitch. Evo, znači gledajte sad ovo, 6.12 family friendly. A šta vi pišete? Sad ćemo pojačati, slušajte sad pozorno. Evo, vratit ćemo mu nazad. I slušajte, možda ja nisam razgovjetno to izgovorio, pa to tak zvuči vama, ali kad malo bolje poslušate, vidit ćete da sam rekao lijepo, a ne nešto deseto. Ja sam rekao, slušaj sad! Znači, gledaj sad, slušaj sad. Ja sam ga lijepo. Kaže lijepo, a ne da mi pišete tamo vaše neke gluposti. Pa vaša mašta nije normalna, nemojte mi to raditi. Ja sam family friendly. Uglavnom, da se vratimo na glitch i bug, šnitri i moji, slušajte sad ovako. Di je tu sad? Evo ga. Znači 10.28, ulta se odbila od zida. Realno, koliko ja znam, ulta od Mortisa nikad se ne bi trebala odbiti od zida. Jednostavno, on je imao one šišmiše, one koji su letjeli, preletjeli. Tako da bi trebao i taj tornado preletiti, a ne da se odbija. Gledajte sad šta se desilo. Znači, ja isto ne vjerujem. Evo šnitri i moji, gledajte sad ovo. Znači ja sam se tu zaletio, dobio sam ultu. Ubio kom? Jeste vidjeli kako se ulta odbila od zida? To se inače ne rješava u Brawl Starsu, mislim Mortisova ulta takva nije. Ona bi trebala preletit kroz taj zid u tom smjeru kad je išla. Ne zna što se desilo, kakav je to glitch bio. Ali da, ajmo ponovit, da vidite, gledajte ovo, gledajte sad ovo. Znači ja sad njega ubijem, dobijem ultu, bacam ultu direkt u ovaj zid, znači njega pogađam, ali ta ista ulta se odbija prema Jakovu, kao što možete vidjeti, gledajte ovo. Ubija kako je dobra ulta! Idi, Jakov, ja uopće to nisam, ja sam u tom trenutku gledao ultu kak je lijepa, ali mi je bilo čudno i nisam uopće reagirao. Jer sam snimao. Tako da, šnitri moji, hvala svima koji ste me tagirali, tako da ćemo danas testirati ovaj glitch i vidjeti da li stvarno radi, ili je to samo bio u tom trenutku, da li su fiksali ili nisu. Evo šnitri moji, sad u Brawl Starsu, znači pogledat ćemo ovaj shop, znam i sam, već se ja vidio. Jeste vi vidli, šalim se. Znači, jedan običan box koji mi ništa ne donosi. Kupit ćemo ovaj Star Power za Tika, pošto zašto ne. 50% kraći nam je reload na Tiku, što je brutalno dobar Star Power. Ja mislim da sad sve Star Power za Tika imam. Tik bi morao biti negdje meni niže, pošto ga ne igram toliko. Da, imam dva Star Power, znači još mi malo od Star Power i fali. I nadoknadit ćemo mi to sve. Uglavnom, imat ćemo cijeli Baxni account. Danas je bitno, šnitri moji, da saznamo da li ovaj glitch radi ili ne, ili je samo neki, pa su ga fiksali, uglavnom da. O, ja full u kutiju. Ali ovaj skin je toliko lijep, znači prejak je. Znači ja najjači skin u ovoj igrici, po mom mišljenju. Pakat, brutalno, gledajte ovo. Sad ćemo ganjati ovoga, samo da, on ne zna da ja imam. Dobro. Dobro, bijaš, bijaš, bijaš kace. Sad ćemo se healat, šnitri moji. Znači trebam još dva hita. Imat ćemo ultu i saznat ćemo da li ulta radi ili ne. Tak da kace, run, run forest. Ne, a što ovaj medžet na mene, čovječe. Sad se hoće ti imat, vidku dale. Sad se hoćeš ti imat. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ostavite me na miru. To oše ovaj. Znači sad nam je bitno da. Dobro, sad ćemo ovaj, dobro, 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 nice. Znači troj nas je ostalo živo, ja još uvijek nisam nekog napao, znači trebam ovog Leona proći kroz Leona. Dobre, još malo, sad ću dobiti ultu, dobro, proći ćemo kroz ovoga.
Dobro, dobili smo ultu, štitri voj, sad ćemo vidjeti da li ulta funkcionira preko zidova ili ne, da li će se odbit. I sad je mene napao, znači vrijeme da testiramo, 3, 4. A vidi, ulta prolaze kroz zid. Ljudi. A dobro, ja sam ono igra Brawl Ball, morat ćemo igrat Brawl Ball, realno morat ćemo igrati Brawl Ball. E sad, ja ne znam šta će bit, ako, znači ovaj bi mogao biti ovdje. Dobre, nema veze. Znači, na solo nam ne radi taj glitch, tako da ćemo morati otići na Brawl Ball ili ćemo otići prvo na neke drugi pa ćemo na kraju Brawl Ball. Ja mislim, na kraju ćemo Brawl Ball, ja. Trebamo jedan win imati u solo showdownu, to će 3, ja imam 1 i dobili smo 44 token double, što nije loše. Dobre, polako idemo na taj 44. tier. Sad ćemo jam grab odigrat, nije bitno ni kakav jam grab, neću ni gledat, ne znam ni koji je. Bitno je to da što... Auuu, jam graba. Uglavnom, premoje mi je saznamo da li je glitchano to ili nije. Okidoki. Dobro, šta rade ovi kempa? Svi popucali. What? Šta rade? To bit će zanimljivo što i tri voji. Znači sad ćemo moći pokupiti. Na njima, oni ne žele pobjedit. Oni žele... Šta je ovo izgubit? Jeste budale, majke. Dobre, dobili smo ultu, to je to. Znači sad ćemo probat na jedan od ovih zidova. Ćemo probat, znači probat ću pogodit nekog pa da se odbija možda. Čekaj, probat ću. E ovako. Ne odbija se, šnitri moji. Znači ne odbija se. Ne mogu, nisam stigao, ali nema veze. Mi ćemo svakako ovo pobijediti. Jeba, izdominirat ćemo. Sad ćemo try hardat, znači ulta nam ne radi. Znači, glitch ne radi, tako da. Kuci. Dobro. Okidoki. Sam uzao sve. Ja sad mogu trčat po mapi, mapa je toliko ogromna. I evo jedan, a nisam stigao gadget iskoristiti, inače bih iskoristio gadget. Malo disrespect, ali nema veze. Znači ulta nam ne radi, malo sam razočaran. Ali to je bilo fora da ulta ne ide kroz zidovo, nego direkt, znači da može se odbijat. Znači to je bilo cool, to je bilo pre cool. E sad ćemo napokon, znači i još sam underdog, a sunce li vam vaše? Znači brzo kace, brzo, sad ćemo tika. Znači tika ćemo. Jo, nisam uspio, nema veze, ubili smo tika, to je dobro. Neću vam bacat bombe na moje. Čekaj, dečki, nemojte to raditi, vidi. A daj, šta radi ovaj, pa ovaj Don Lauca, šta je to Dante, dragi? Pa ti koda ne znam, imaš problem neki. Jesam, ovdje sam ih. Neće valjda ovaj. To kad dobijete loše igrače. Ne! Zabiće nam gol, pa štitri moji, s kakim ja to igračima igram, neće stić nikad i testirat ultu. Ajde, de, da dobi bar ultu, još ti treba jedan hit. Ajde, nemoj da zezaš, bratko. Nemoj da zezaš. Ja sam sad ultu, a nisam testirao. Ja sam budala. Dodaj tu loptu, dodaj. Dodaj. Ne! Slučajno sam. Dobro, dodao sam mu. Okej. Ne. Ma kacija šta radi? Da, joj, joj će radit. Da, joj, pa plakaću. Sad ću zabiti go, hoće. I šta da ja sad radim čovjeku? Ma je. Tava se dobio ultu i sad ne mogu ništa. Pa ja ne znam. Ja ne znam šta da radim sa njima više. Vidi ovo. Ha, ufkara. Dobro, daj dodaj, budalo je. To, još jedan hit nam treba, šnitri moj, još samo jedan hit, to ćemo brzo. Znači, sing. To je to, ne, zabit će gol. A de, pa kako da testiram ovaj glitch? Kako da testiram, šta je ovo? Dobili smo ultu, znači idemo probati ovom žutome, da li će se odbiti? Ne, šnitri moj, oni su fiksali taj bug. Znači, stvarno su fiksali bug. To će glitch. Bug glitch isto, bro. Sad će ona dobit prije mene, pa. Nešto rad, među deja. Sad ću ja zvati Supercell da mi daju neke moći. Da mi daju moći. Gdje mi tu ultu da vas mogu ganjat, sunce li vam vaše?
Jao, sad će zabit gol. Jao, sad će zabit gol. Dobro, dobili smo ultu, sad ćemo mini šnitrimu i sve pošnitat. Sve ćemo ih pošnitat. Sad ćete vidjeti međer jedni. Dobro, oni znaju da sam ja tu. Dobro. E sad ja znam da su oni... Nisam stigao ultat! Tamo 45 sekundi, moramo pobijeti ovo, pazi, ne smijem stajati iza. Vidi ovo. Taman sam skočio, štiteri moji, i ona mi je tako lijepo ubacila da ja sad mogu lagano da završim ovaj video. Ne, ja ne vjerujem. Ali dobro, da, saznali smo da taj glitch više ne radi. Ja ne znam kako su ga stigli brzo tako popraviti, ali svaka čast za njih. Pišite dolje u komentaru šta mislite, da li je bolji onaj, ona ulta da se odbija od zida ili da prolazi. Pišite to dolje u komentaru. Naravno, štiteri moji, nemojte zaboraviti zaštitati like, subscribe se na moj kanal ako želite još ovo gledati. I naravno, nemojte zaboraviti zaštitati zvonce i uključiti sve, ali sve notifikacije da dobijate stalnu notifikaciju kad izbaci video. Taj video izlazi svaki dan u 9 sati ujutro. Mi se vidimo u sljedećem od sati. I sami veliki, veliki pozdrav! We'll be right back.